Ćao društvo, dobrodošli na moj YouTube kanal. Kao što možete vidjeti, današnja lokacija jeste jedan park u Novom Sadu. Njegovo ime jeste Dunavski park i po svemu sudeći itekako me podsjeća na Central Park, park u New Yorku, koji je totalno drugačiji, a na jedan isti način sličan Dunavskom parku, pa tako volim često da ga zovem da je ovo srpski Central Park. Ovde možete vidjeti ljude koji su došli sami da čitaju knjigu, da piju kafu, sami sa sobom da uživaju u svom vremenu i možete da vidite roditelje koji šetaju decu, starije ljude koji uživaju. Ovde je sve čisto, možete da sednete na travi kao što sam upravo ja to uradila. Ukratko ću vam pokazati moju perspektivu sada parka, šta ja to trenutno vidim, jer kako ima šta lepog da se vidi. Dakle, to je samo jedan deo parka, park je ogroman, ali imaju lepu fontanicu, ovu ovde, koji tekako ima i Central Park. Čisto je, možete da sedite gde god, klupica, trava, šta god, možete da uživate na kakav god način vi to želeli. Sad, kad smo već kod Novog Sada, moj prvi vlog na mom YouTube kanalu je upravo o Novom Sadu, tako da možete pogledati gde sam ja to bila, šta sam ja to obilazila i koji su moji utisci o samom Novom Sadu, kao i o nekim vinarijama koji su mnogobrojni u celoj Vojvodini. A sada ćemo pričati o nečem totalno drugačijem, kao što u samom naslovu vloga možete vidjeti. Danas ćemo pričati o Kubi. Kuba kao jedna od najzanimljivijih, najjednostavnijih, najatraktivnijih zasigurno, ali i, kako da kažem, posebnom ostrvu, jednom posebnom ostrvu. Ta energija, taj kontakt sa ljudima jednostavno treba samo da se osjeti, treba da se doživi. Ja ću pokušati na razne načine da vam rečima to dočaram, ali pokazat ću vam i razne moje snimke i fotografije koje sam pravila dok sam bila još na Kubi. Pravi razlog zašto Kuba sada, kad sam je već posetila pre 2 godine, jeste upravo to, kao obeležje moje godišnjice pre 2 godine, dakle bila sam na Kubi i želela sam da na neki način obeležim taj period svog života svojim vlogom. Tako da ću vam danas pričati o tome šta je neophodno da imate pre nego krenete na Kubu, šta je neophodno da spakujete, šta treba obići tamo, šta ćemo još pričati? Pa pričat ćemo o mojim utiscima i pričat ćemo o tome kako ja danas, nakon tolike distance, gledam na Kubu i šta ja i dalje mislim o Kubi. Pa da krenemo. Kad već pričamo o putovanju i pripremi za sam put, gde god da idete vi uglavnom znate šta vam je sve neophodno pre nego krenete, a Kuba je malo drugačija i zahteva malo drugačiju pripremu. Pored naravno leta koji je neophodan da se bukira malo ranije, s obzirom da iz Srbije karta za Kubu nije tako jeftina i put je dug, tako da ukoliko već planirate posetu Kube u nekom od sledećih vaših letovanja, bilo bi lepo da to sada bukirate i vidite kolike su cene sada. Presedanja postoje iz Amsterdama, ja mislim iz Pariza, ali to bi bilo najbolje da vi vidite odakle i kojim datumom vama to najviše odgovara. Što se tiče smeštaja, smeštaj možete naći preko raznih hotela ili Airbnb-a. Ja sam upravo imala privatan smeštaj preko Airbnb-a. Smeštaj je bio fenomenalan, jeftin, čist, što je meni jako bitno kad negde putujem. Sve mi je zanemarljivo, ali da bude čisto to mora. I plaćala sam smeštaj za svih 10 dana $60, što mu dođe $6 po danu, što je za naš standard i standard uopšte Kube jeftin.
i uopšte ne predstavlja nikakav problem. Tako da oko smeštaja nemojte uopšte da se brinete, samo je potrebno da na vreme to rešite s obzirom kojim datumom ćete putovati na Kubi. Sada kada pričamo o pakovanju, za dame, pored svih onih letnjih krpica koje želite da nosite i kombinacije koje već imate u pripremi kada krenete na neko letovanje, za Kubu je neophodno, to je moja topla preporuka, šta je meni nedostajalo posle drugog, trećeg dana kada sam videla kakva je situacija na Kubi i kako u raznim marketima na rafovima ne mogu da nađem najosnovnije potrepštine, što za njih jeste jedna vrsta luksuza, a za nas nije, na našu sreću, ali njihovu žalost. Tako da pre nego krenete u svoj kofer stavite nešto od hrane. Kada kažem nešto od hrane, mislim nešto što će trajati nekih nedelju dana, da li to bilo nešto od grickalica, orašastih plodova, nešto što ćete moći u svakom trenutku da uzmete, da zasitite sebe, svoj organizam, dok ne dođete do nekog restorana ili ne dođete do nekog fast fooda. Druga bitna stvar jeste da pored toga pakujete i obavezno vlažne maramice, sredstva za dezinfekciju i pa da, to bi bilo to, sredstva za dezinfekciju i vlažne maramice, jer na Kubi, izvan vašeg smeštaja, na ulicama, ne u svim restoranima, doduše, ja sam imala lepo iskustvo sa restoranima gde je bilo čisto, gde je bilo osoblje sasvim korektno, ali na ulicama uglavnom gde ćete provesti veći deo dana, na plažama. Plaže su čiste, ali ulice su katastrofalne. Treća stavka jeste krema za sunčanje. I sami znate, Kuba je tropsko mesto, konstantne su vrućine, temperatura ide i preko 40 stepeni i mnogo je bitno da konstantno, da li to krenuli u šetnju ili bili na plaži, nebitno je, bitno je da uvek imate zaštitni faktor na sebi. Kada govorimo o odeći, svako od nas ima svoj neki stil, ali ono što je, kako da kažem, pa osnova svega, svakih naših kombinacija jesu šeširi, jesu letnje haljine. To preporučujem svakoj dami da ponese sa sobom, obavezno neku maramu ili šešir ili neki kačket, šta već nosite sa sobom na plaži kada krenete. To je to što se tiče same pripreme i uopšte pripreme kofera, pripreme sebe, i kada sve to spakujete, ja mislim da ste sasvim sigurno spremni za jedan pravi odmor. Zašto kažem pravi odmor? Zato što pominjem, na Kubi nema interneta, moći ćete da se odmorite od ljudi, pre svega moći ćete da se odmorite od kompjutera, moći ćete da se odmorite od telefona, od socijalnih mreža i na kraju krajeva moći ćete da uživate sami sa sobom, voljenom osobom ili sa kim već god da krenete. Sada, kada smo se spremili i ispakovali, jedna bitna informacija, to je da kod sebe prilikom odlaska na Kubu uvek imate keš, jer na Kubi, posebno u nekim okolnim mestima, je veoma teško naći bankomat i neke prodavnice, čak i neki restorani uopšte ne koriste kartice kao način plaćanja, tako da je veoma bitno da imate keš sa sobom, ili dolare ili eure, onoliko koliko mislite da vam je neophodno za vaš celodnevni boravak na Kubi. Kuba nije skupa, tako da ne morate se mnogo opterećivati oko novca, koliko vam je dovoljno, koliko nije, preračunajte se i vidjet ćete da neće vam trebati uopšte nešto mnogo novca. Voljela bih da vam kažem ukratko i o valuti na Kubi. Mnogi su se začudili kad sam im pričala, ali da, Kuba jeste takva, drugačija po svemu pa i po ovome. Na Kubi imamo dve valute. Prva valuta jeste kubanski pezos, to je inače
nacionalna valuta, valuta koju koriste Kubanci, ljudi koji žive na Kubi, i cuc ili konvertabilni kubanski pezos, kubanski dolar. Cuc jeste valuta za turiste, odnosno za vas koji putujete na Kubu. Kada sletite na Havanu, zamenit će vam pare u cucu, nikako neće vam dati cup nikako, zato što je cuc, odnosno konvertabilni kubanski dolar, jedino namenjen za turiste, tako da ćete na Kubi koristiti cuc, valutu cuc. I napokon smo tu, sleteli smo na Havanu, ovo je aerodrom pod nazivom Jose Marti. U njemu možete pogledati ogromnu mapu Kube, uslikajte telefonom kako bi imali u svakom trenutku kao neku offline navigaciju, jer kao što sam i rekla, na Kubi interneta ima u veoma ograničenim količinama. Naravno, ispred aerodroma sačekat će vas mnogobrojni taksisti koji iz svojih oldtimera nude vožnju do vašeg smeštaja. Budite oprezni u samom odabiru. Mi smo imali ogromnu sreću sa našim Kubancem, sa našim taksistom koji nas je vozio direktno od aerodroma do smeštaja i vožnja je trajala nekih 20 minuta, s obzirom da smo bile smeštene u centralnom delu, samim tim i cena je bila nekih $20. Kada smo završile sa smeštajem, istrčale smo na ulicama Havane gde su nas dočekali američki oldtimeri i sovjetska vozila iz 70. i 80. godina. I s obzirom u kakvom stanju se oni nalaze, verovatno svoje improvizovane delove mogu naći jedino kod nekih lokalnih majstora. Za one automobile koji se nalaze u malo boljem stanju postoji mogućnost iznajmljivanja na 1 ili više sati, ali o tome nešto malo kasnije zajedno sa veoma zanimljivim fotografijama. Kada govorimo o stanovništvu, kao što možete vidjeti na fotografijama, oni su toliko slobodni da sa turistima mogu da razgovaraju iz automobila i u prolazu, da dobacuju, što je meni u prvom trenutku stvaralo neku vrstu nervoze. Međutim, pružila sam šansu Kubi i dozvolila joj da me uvede u svoj neki čaroban svet, u svoju neku avanturu i uopšte se nisam pokajala zbog toga. Ali kao što možete vidjeti na snimku, odnosno videu, u kom stanju se nalazi arhitektura, u kom stanju se nalaze automobili i samo ponašanje lokalaca. Kada sletite na Kubu imate osjećaj da ste sleteli u davnu prošlost, da je tu vreme stalo još nekih 80. godina prošlog veka i da se od tada informacije uopšte nisu kretale među Kubancima. Sama arhitektura jeste jedan način i dokaz u kakvom stanju oni žive, ali to ne predstavlja problem da na svim stranama možete vidjeti raznolikost tih fasada, da možete vidjeti u raznolike boje koji se itekako slažu sa njihovim automobilima i da je sve veselo i da su ljudi veseli i da ljude čak i na ulicama možete vidjeti kako sviraju, pevaju, igraju i da su stvarno željni turista. Prava atrakcija kubanskog stanovništva nalazi se upravo u Havani i njegovo ime jeste Malekon. Ukoliko ste nekada ranije čuli, to je njihov gradski kubanski kej i dug je nekih 8 km, nalazi se odmah pored okeana naravno, ali je veoma lep zalazak sunca na njemu. Ukoliko se nalazite u Havani, obavezno posetite ovo mesto jer ćete moći da upoznajete Kubance, moći ćete da šetate Malekonom i da osjetite njihovu energiju, a pored svega toga moći ćete da čujete i špansku muziku. Y siempre estoy junto a ti, solo por ti, no mando atrás, no mando atrás, no mando atrás, no mando atrás. Come on, come on, come on. Everything gonna be alright, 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 everything gonna be alright. No woman, no cry, no woman, no, no woman, no, no, no.
mango Ljudi su nešto neverovatno, Kubanci su nešto neverovatno, ljudi su konstantno nasmejani, konstantno su veseli, konstantno su sa muzikom, da li pevaju ili sviraju ili igraju, to je već njihov izbor. Baila bamba, de Cuba bamba, baila bamba, Cuba libre, baila bamba, baila bamba, baila bamba, come on. En mi casa me dice, en mi casa me dice. What's your name? Rigo. Rigo? Yeah, nice to meet you, lady. Rodrigo. Rigo. Rigo! Angelija, nice to meet you, Rigo! Kako pričati o Kubi, a ne napomenuti njihove stare automobile? Na samom početku vloga govorila sam vam o njihovim oldtimerima, kako datiraju još iz prošlog veka, a sada je došla prava prilika i pravo vreme da pričamo o njihovom iznajmljivanju. Ukoliko se nađete u Havani, nemojte propustiti priliku da se provozete njihovim oldtimerima. Možete iznajmiti automobil na 1 sat, više sati ili da to čak bude jednodnevno iznajmljivanje. Cena jednog sata je 50 € i možete iskoristiti svoje vreme kako vi god želite, naravno u dogovoru sa vozačem koji će vas voziti ulicama Havane. Mi smo odlučili da naš prvi oldtimer bude u crvenoj boji i naš vozač, odnosno i vlasnik automobila, je bio toliko srdačan čovek, pozitivan, pevao nam je španske pesme, pustao nam je špansku muziku i sve vreme dok smo se vozile imale smo pravu energiju Kube i upoznale smo pravi karakter Kubanaca. Jako su veseli, jako su pozitivni, čak su nam ljudi sa strane konstantno dobacivali, pevali sa nama i bila je stvarno jaka i pozitivna energija. Odlučile smo da deo našeg vremena provedeno sa oldtimerom iskoristimo tako što ćemo da upoznamo Havanu vozeći se njenim ulicama, a ostatak vremena tako što ćemo posetiti neku od zanimljivih i lepih lokacija i fotografisati se sa oldtimerom pojedinačno. Anegdota koja je jako zanimljiva iz cele ove priče i koju ću pamtiti čitavog svog života jeste upravo ta kada smo odlučile da se fotografišemo međusobno našim telefonima na nekoj od lokacija. Zamolila sam našeg vozača da preuzme moj Polaroid aparat i fotografiše nas sve zajedno sa njegovim oldtimerom. U toj celoj priči zaključila sam da čovek ranije nikada nije imao iskustva sa Polaroidom i da nikada ranije nije koristio. Objasnila sam mu ceo proces kako može da nas fotografiše i samo nakon par minuta iz prvog puta čovek je napravio fotografiju koja će meni ostati prava uspomena. I na kraju reći ću vam nešto malo i o samoj hrani. Napominjem, police u supermarketima su delimično prazne, tako da nemojte da se previše oslanjate na to. Mi smo se uglavnom hranile u restoranima i hrana je bila vrhunska, nije bila skupa. Pripremaju hranu na jedan pravi, egzotičan kubanski način, bit ćete jako zadovoljni. Gde god da se nađete u glavnoj ulici Havane imat ćete prilike da vidite mnogobrojne restorane i gde god da kročite nećete se pokajati jer hrana je stvarno preukusna. I eto, došli smo do samog kraja ovog vloga, nadam se da vam se dopao. Ukoliko imate neka pitanja na koje možda ja nisam dala odgovor u vlogu, slobodno mi pišite u komentarima. Ukoliko vam se svideo, lajkujte, šerujte i subscribeujte moj kanal za neka nova putovanja i neke nove avanture. Vidimo se uskoro, ćao! Ela, ajmo mi ono naše. Koliko godina je prošlo, a još me nije prošlo, vuk samotnjak sam posto i dani danas osto lelo. Sve reke teku prema moru, a ja ko u zatvoru čekam da mi sude, tebe mi kude lelo. Lelo, ti ne znaš, lelo, da ranjen sam, lelo. U srce baš, lelo, zar me sada